Ja sam Idris. Za mjesec dana punim 8 godina. Znam da plivam i vozim bicikl. Jednom sam vozio od kući do Jirke, a to je baš daleko. Na prvom pazarskom polumaratonu istržao sam 5 km za pola sata i osvojio sam medalju. I babo je bio sa mnom, on je brži i veći od mene. Mnogo je jak. Ali lako je njemu, on je Ironman. Ja sam Edin, Edo, Idrizov babo, Ironman. Rođen sam u ovom gradu kojim su nekad hodali mnogi vrhunski sportisti. Pa ova priča je počela, eto da kažem, još kao dječak sam vodao trčanje i da vozim bicikl. To je sve nekako onako rekreativno trajalo do odlaska u vojsku. E, posle vojske napravio sam pauzu nekoliko godina da bi posle toga počeo da vozim bicikl. I to je krenulo nekako možda 2012. 2013. godine. Odmah sam zavodao vožnju bicikl, prirodu i odlazak van grada i da kažem tu osamu koju sam osetio. Bili smo svi amateri, imali smo lošija bicikla, slabu opremu i onda vremenom, kako je vreme prolazilo, mi smo se već polako i obrazovali po tom pitanju i više smo, bolje smo treninge radili, više smo kilometara prelazili i onako smo postali homogeni posle nekih možda čak godinu, dve. Pa što se tiče biciklizma, Edo je pokazao vrlo jednu veliku ambicioznost još pre 4-5 godina, odnosno 13. godine, kada smo zajedno vozili par tih ruta, posebno na Kopaoniku. Tad se je posebno isticao i bio je među prvima. Tako da smo mi i u toj svoj toj rekreaciji nalazili malo i nekog pariteta, malo takmičarskog duha. I tad sam ja primetio da Edo zaista ima jedno veliko srce, ima jednu veliku ambiciju i može da ostvarite svoje ambicije. Edo nam je uvijek tu u vrhu što se tiče, da kažem, i biciklizma. Mi imamo sad te neke naše segmente koje mi tamo beležimo. Uživamo u toj energiji, u tom baj takmičenju našem. Ipak, kogod mi da se reknemo, baj mi svako gleda koliko na drugi prešao i za koliko je prešao. Tako da, svi smo mi neki sportisti, kakav je to sportista koji neće da se takmiči. Kad bi mi rekao Edo da vozi biciklo do ovog mehovog krča, mislio sam, pa normalan ovaj čovjek da vozi toliko. To su sve ozbiljni ljudi, da kažemo, izgrađene ličnosti. Svi bi se mi lako organizovali i otišli na more zajedno, družili, vozili, izučavali i vožnju i rute. Tri puta smo bili do Sutomora i do Bara dole. Što je najzanimljivije u svemu tome je što smo mi recimo to sve odradili za nekih 12 sati. Krenemo ujutru u 6 iz Pazara, budemo dole u 6 i pravo na plažu Sutomor i kupamo se jedno pola sata i onda zaboravimo šta smo, koju smo muku prošli i šta, koliko nam je bilo teško, sve to prođe i onda, eto tako, pravo uživanje na kraju. Negde 2013. godine mi smo počeli da vozimo rekreativno biciklo. Samim tim vremenom smo i vožnje bicikla su postale duže, da kažem, i ozbiljnije. Do nekog zimskog perioda već je došlo vreme da svoja bicikla parkiramo. Sad je bilo pitanje šta sad? 2015. godine došli smo na ideju, ja, Emir Zumberović i Kole i Mirza, da trčimo Beogradski maraton. To nam je bio prvenac od maratona. Edo je bio tad prvi maraton, a ja sam se lično opredelio bio za polumaraton. Pioniri pokreta u Novom Pazaru, Emir Zumberović je bio prvi na nekom zvaničnom takmičenju i Tahir na polumaratonu. A što se tiče maratona, prvi je Edin Mahmutović, takođe Emir je bio sa njim. A ja i Mirza smo bili na polumaratonu te godine, da bi par meseci kasnije u Istanbulu i ja istrčao zajedno s Edinom Mahmutovićem svoj prvi maraton u istoj godini. Govorili smo da idemo u Beograd, na Beogradski polumaraton i
istrčali smo taj beogradski polumaraton, mada su bili uslovi baš teški, bilo je 28 stepeni i organizam se nije bio navikao. Istrčao sam, nekako sam istrčao, ali nisam bio zadovoljan vremenom. E, poslije toga smo se prijavljivali na još neke polumaratone i želeo sam, zadao sam sebi cilj da bude ispod 1.40, ispod sati 40. To sam uspio u Istanbulu kad smo trčali i želeo bi sad da istrčim i maraton. Želim samo pohvaliti ekipu koju imam ovdje u našem gradu. Zaista to je ovaj veoma dobra ekipa i što se tiče biciklizma i što se tiče trčanja. To svakodnevno može čovjek da se organizuje i da računa na njih, da ne trči sam, da ne vozi bicikla sam. To puno znači. Ima dosta momaka koji su u Pazaru to i ranije upražnjavali. Kasnije to se malo uokvirilo. Počele su se prave grupice, počeli su ljudi da se organizuju, vidjeli su da je to zdravo, da je to nešto posebno, da je to izazov za svakog čovjeka. Iz jedne male grupice stvorila se jedna veoma velika grupa rekreativaca koji su slobodno mogu reći pravi predstavnici dugotrajnog trčanja jer posećuju ne samo naša srpska takmičenja polumaratone, maratone, trke na 10 km, već su počeli da idu po svetu. Nije ozbiljan nego najbolji pokret rekreativaca u odnosu na neke sportiste, mogu i nazvati i profesionalcima koliko se zalažu, koliko treniraju, ali bi tu pre svega naglasio njihovo druženje. Oni su drugari i van treninga, ne samo na treningu. Svi smo jedan drugima nekako podrška u svemu tome i jedna motivacija, da kažem, zdrava, što je najbitnije. Dosta njih trenira i sa našim takmičarima iz kluba i oni upražnjavaju vežbe tehnike trčanja. Jako je lepo kada oni krenu ujutru u 7 sati da bi došli da se takmiče i kada se mi posle trke i družimo. Zapravo ja sam imala i na tim trkama gde su i oni i podršku sa strane na stazi. Oni su navijali za mene, ja za njih, jer meni je zaista, zaista zadovoljstvo. Ja sam jako srećna kada vidim da je toliko momaka mladih u našem gradu koji se bave trčanjem. Meni je zaista žao što ženska populacija nije malo više u tom pokretu. Mogu reći da su oni motivatori nas sportista i ljudi koji se ne bave sportom. Oni prave poziv za njih da se okrenu zdravom životu, da se okrenu trčanju. Dosta puta oni prilagodite njihove treninge meni i nama kao grupi, da mi možemo da budemo tu uz njih i sa njima da pratimo taj tempo. Ta grupa naša izuzetno pozitivno utiče na grad, na taj zdrav način života, naravno, bez obzira da li je to samo trčanje ili biciklizam ili hajde i to plivanje mogu uvrstiti, eto, ali i taj brdski biciklizam i eto kažem, to je već sad ti sportovi, outdoor sportovi, imamo izuzetno lijepu okolinu što se tiče reljefa, da stvarno Pešterska visoravan, Golija, kako Kopaonik, sve nam je to nekako Karogozni, sve nam je to nekako blizu. Što se tiče tog generacijskog jaza, on skoro da i ne postoji. Među njima je prvi normalno Omer Hadžitahirović, znači on je ono broj jedan i on je nam onako neka, da kažemo, zvezda vodilja. Nije to da samo on trči s nama, vozi sa nama, nego je, da kažem, jedan od boljih. Ove godine, ako Bog da ulazim u 7. deceniju, biciklizmom sam počeo da se bavim nekih 70. godina, znači pre 40. godina. Istih tih godina sam počeo da se bavim i pomalo atletikom. To je bila staza u Svojboru. Također, rekreacioni centar 77. godine, posle onih sandžačkih igara, i tako redom. Uopšte nisu bitne ni godine, ni pol, ni kategorija, ni jednostavno bitna je želja, bitan je taj motiv. Kada vidimo njih u tim godinama koliku želju imaju da istraju u tome što rade, koliku motivaciju imaju da naprave uspjeh, to je nama jedna velika i dodatna inspiracija. Moj je predlog da se otvori rekreativni trkački klub. Kad sam istračio 10 km, rekao sam sebi
možeš ti više, da probam više. I kad sam istračao prvi polumaraton svoj, rekao sam da bude ispod 2 sata. Istračao sam ispod 2 sata. Oni non stop postavljaju sebi ciljeve. Da li je to trening tog dana ili trening recimo za 7 dana, ali oni generalno imaju svoj cilj. Nedeljno trčimo negde u proseku između 70 i 80 kilometara. Dnevne su neke relacije između 10 i 15-16 kilometara. U protekloj godini sam negde prešao oko 8.000 kilometara na biciklu. Uvek imamo te granice koje pomeramo, imamo aplikaciju Strava koju koristimo mi svi ovde kao ekipa, tako da svaki dan imamo uvid i pratimo jedni druge ko je imao koju aktivnost tog dana. Dosta ljudi posmatra malo, da kažem, nekako to i površno, ali tu se krije puno nekih stvari. Puno odricanja, puno borbe sa samim sobom, potrebna je dobra organizacija kada su druge obaveze, porodica, posao. Tako da sve mora da je dobro isplanirano. Što upravo pokazuje da čovjek mora da ima neke kvalitete. To su ljudi koji su shvatili da je trčanje zdravlje, da je trčanje nešto što je izazov. Ako to ne može odmah posle radnog vremena, onda se to odloži još za kasnije, ali nađem vreme čak i u onako noću. Dobro je što se isto budi svest kod ljudi koji se nisu bavili na vreme sportom i odjednom pokušavaju i žele da se upoznaju sa sportom i sa zdravom ishranom. Ima rekreativaca dosta, ali ne u toj meri da bi postigli Edov nivo. Ali nadam se da će Edo ovim svojim rezultatima da povuče i mnoge druge za sobom. Mislim da bi oni napravili zavidne rezultate u atletici da su u svojoj mladosti bili u programu Rifata Zilkića. Mi smo im uvek na raspolaganju i drago nam je kad možemo da im pomognemo. Ponosni smo na njih i nadam se da se tako i u budućnosti da bude. Proizvod svega toga je naš pazarski polumaraton. Mi smo iznedrili iz Novog Pazara jednu najkvalitetniju maratonku u Srbiji, Teodoru Simović, koja je već učestvovala na svetskom prvenstvu u Londonu. Osim toga, pobedila je na svim takmičenjima u okruženju i kandidat je za olimpijske igre. Jednim delom je doprinao i organizacija našeg prvog pazarskog polumaratona, znači gde smo poslali jednu izuzetno lijepu sliku na nivou zemlje, a i šire. 2017. godine prvi put mi je bilo da čujem da se organizuje triatlon u Beogradu. To je bila half disciplina polu aeromena i odmah sam poželeo da se oprobam. Jer znao sam, imam odvožen maraton, imam istrčan maraton, imam isplivan maraton, voleo sam to da objedinim. Da spomenem, smo u Beogradu bio sa Dinom Ćosovićem na toj polu aeromen distanciji, koja se stoji od 1,9 km plivanja, onda 90 km vožnje bicikla i 21 km trčanja. Sve su tri discipline vrlo zahtevne, znači za sve tri discipline mora da se prave jake pripreme. Mi smo to radili nekih možda jedno 6 meseci, do 9 meseci smo se recimo pripremali. A zadnja 2 do 3 meseca, recimo ja u moje ime mogu da kažem da sam po 2 treninga dnevno imao. Ujutru bi plivao, a preko dana kasnije popodne bi ili trčao ili bi vozio bicikl. Na državnom nivou, recimo ja sam bio neki u svojoj kategoriji možda 7. ili 8. u Srbiji, a on je bio isto tu negde 10. 11. u svojoj kategoriji. Tako da su to u suštini vrlo dobri rezultati kako smo mi prvi put počeli, kako smo prvi put učestvovali na toj trci. Kada sam završio u Beogradu taj polu Ironman, znači odmah sam znao da šta mi slijedi. We'll be right back.
Tri meseca pred samu trku morao sam da se snalazim nekako za plivanje. I koristio sam gradski bazen, bilo je leto, i proveo sam ulcinju 29 dana samo zbog plivanja. Morao sam da radim na dužinama, na tehnici, i to mi je puno značilo. Mi smo radili dosta treninga, što se tiče njega samoga, sve ispoštovo kako treba. Svaku moju sugestiju je prihvatio na pravi način, tako da smo odradili neke stvari gde smo mogli da poboljšavamo tu tehniku rada ruku, rada nogu, a prvenstveno smo radili na na povećanje toga kapaciteta disanja, jer to je aerobni sport koji zahteva dosta kiseonika. Radili smo što se tiče samog treninga na toj izdržljivosti, jer njemu je bio cilj da što duže ispliva. Prešao sam oko 100 km plivanja, jer u tih 29 dana koje sam bio proveo u Ulcinju, plivao svaki dan 3-4 km. Oko 5000 km sam odvozio bicikl i trčao sam oko 3,5 hiljade km. Edo ima izuzetno lijepu tehniku trčanja. Znači, s obzirom da trčite duže stvari, znači ima izuzetno lijep korak, gazi cijelim stopalom, što je dosta bitno. Sve tri discipline koje je on uspeo da poveže, plivanje, trčanje i biciklizam. Znači, izuzetno fascinantno i vrlo često kažem, pitan, znači, odakle ti volja. Imam sigurno bezuslovnu podršku cijele porodice. Znači, cijela porodica je uz mene i moralno i finansijski. Imam sad posao koji mogu da uklopim sa tim vremenom. I uvijek nađem ti sat vremena, dva sata kad je u pitanju trening. Vikendom to bude i dosta duže. Kući pijemo domaće sokove, vodimo račune da to bude zdrava hrana, da to bude organska hrana. Koristim neke suplemente za oporavak. Bera mi je puno značila, mislim, taj oslonac i to čvrsto ubeđenje i to, mislim, to mi je najviše značilo i pomoglo svemu ovome. As-salamu alaykum wa rahmatullah. As-salamu alaykum wa rahmatullah. Što se tiče Italije, mislim, tu nemam reći. Imao sam podršku od moje ekipe, imao sam podršku od moje porodice, imao sam podršku od cijelog grada. Kao sve u Pazaru što ima, znači, nekako je to doživljeno kao nešto naše, kao čim ima prefiks prvi Ironman, i onda su ljudi, čak i oni koji nisu, da kažem, skloni toliko da prate sport, i majke i bike skupljali, gledali i pratile to kao na TV-u i zdušno su podržavale. Imao sam taj stomačni virus koji je trajao 3 dana pred trku, i da sam imao temperaturu, da sam imao i groznicu i da mi je toliko oslabio organizam. Da je desilo ono što, čega smo se svi plašili. Znači, imao je nekoliko ti, da kažem, bolesti koje takmičar pred trku ne bi smeo da ima. To je njega sve pogodilo, ali on je to izneo na svojim leđima i uspešno je završio, tako da smo mi svi otišli iz Italije presrećni. Nisam imao dilemu da li da startujem, nego pitanje je bilo samo kako ću završiti. Najjače, da kažem, emocije sam osetio ja lično. Znači, kad sam došao to jutro biciklom, onda samo onaj izlazak sunca i sve to, sama ta scena, oko 3000 ljudi na plaži u istim kapicama, istim modelima i sve to, jedan nestvaran događaj. Od 3000 neki je prosjek da 20% ne završi, jer puno bude slučajeva odustajanja u vožnji bicikla, posebno na trčanju, ljudi dehidriraju, ljudi padaju i ne mogu da završe trku. Kada vidite da ljudi na nekom visokom nivou organizuju tako jednu veliku stvar, ogromno, s tolikim brojem učesnika,
to je stvarno nešto što može samo da se doživi. 3000 ljudi bude na plaži i taj sami ulazak u vodu i to plivanje, odlazak od obale tih 500 metara, pa posle još 200 metara, znači to je 700 metara od obale, sa okruženjem oko 100 plivača u svakom trenutku oko sebe, mislim, to je po meni najveći bil u crkvi. Puno udaraca sam primio. Niko nije namerno, mislim. Svako je pravio sebi svoju najbolju poziciju u tom trenutku i svako se borio za sebe. Kad je izašao iz vode, nekako nam je, da kažem, kao prebrinuli smo, mada je tu tek posle počela trka. Čim sam izašao iz vode, znao sam da ću završiti. Biciklo, eto, ono, rekao, odvozit ću onako kako se osjećam, kako mogu. A već na trčanju bilo je postaje već lakše. Gledao sam njegovo vrijeme, ja sam se stvarno iznenadio, obzirom da je 5-6 km, to nije mala deonica. On je imao jako dobro vrijeme na otvorenom moru gde nije baš lako sa talasima se boriti. Moj prosjek što se tiče plivanja bio je 2 minuta i 30 sekundi na 100 metara. To je bilo 1 sat i 34 minute za ti 3 km i 800. Normalno, tu je malo milo onog, da kažem, pazarskog bezobrazluka, znači ono uletanje među publiku i među takmičare, što je njima bilo malo ovako čudno i oni nisu sad mogli da veruju da to neko sad ide i da snima to, jer je to, da kažem, bilo zabranjeno, to su sudije, znači to je vrlo ozbiljno takmičenje. Prvi put sam je video kad sam izašao iz mora, kad sam se kretao ka biciklu, ka toj tranziciji za uzimanje bicikla, tu sam i odmah video i kad su mi rekli bravo, bravo, je da to mi je puno značilo. Onda sam uzio bicikl 6 sati i to je bio 29, nešto prosjek. Kod vožnje bicikla nisam bio zadovoljan, ali eto, to je bilo moje stvarno vrijeme i moja stvarna mogućnost u tom trenutku. I posle, posebno na trčanju imalo 4 kruga po 10,5 km. Oni su bili raspoređeni na više mjesta, razdvojili su se i nisam viđao često. Na svaka 2-3 km sam viđao, to mi je puno značilo. Kod trčanja sam bio prezadovoljan. Posle tolikog napora, celodnevno, bio sam zadovoljan. 3 sata i 46 minuta na maratonu, to je pace bio neki 5 minuta i 23 sekunde po kilometru. To je veoma dobro, mislim, posle tolikog napora. Voleo bi maraton da trčim ispod 3 sata, to mi je cilj. Voleo bi polumaraton da trčim ispod 1.20. Ako mogu da radim na tome, mislim da će to i ostvariti. Na mene najveći utisak je ostavilo ta, da kažem, celodnevna patnja. Znači, to se drugačije ne može nazvati. I po završetku taj bolni osmeh na svim tim ljudima koji su završili, to jednostavno sigurno samo oni mogu da opišu. Mi definitivno samo sa strane možemo da posmatramo do daljnjeg. Svi imaju potencijale, posebno iz naše grupe, da to svako može. Samo odluka, jaka volja i sigurno da može. Jer ima podršku, svi u naći da ima. Tu smo kao sparing partneri. Svi koji su bili s njim kad su došli, do godine ću ja ovo da probam, ali ne treba čovjek da požuri s tim. To je stvarno nešto vrhunski. Ironman je sigurno sportsko takmičenje koje je najteže na svijetu, jednodnevno. Na prvo mjesto je potrebna hrabrost da se čovjek odluči i da zada sebi tako jedan veliki cilj. Zatim, potrebna je jedna mentalna snaga kao i fizička snaga. Edo je sve to troje ispunio i imao jedan dobar uspeh. I mislim da je ipak prvi je Ironman u gradu Novom Pazaru. Edo je postigao nešto što će ostati zapamćeno, jer samo jednom je čovjek prvi. Znači, ne može da bude dva put prvi. To je jedan čovjek koji je toliko fokusiran na svoj rad, na sve to treniranje i neko ima muca koji je rođen za to, ima talenta za to. On pita svakog i od svakog uzima ono što mu treba i koliko mu treba. Ima muca da bi mogao knjigu da napiše sam o svemu tome. Znači, čovjek da se sam spremi za jedan Ironman, to je stvarno vrhunski rezultat. U jednom danu odraditi sve tri discipline, jednu za drugom, je za svaku pohvalu, a pogotovo rezultat koji je Edo postigao na svom prvom Ironmanu je za, znači, kako bih rekao, šampionski, eto. Nisam sumnjao da će ga odraditi uopšte što se tiče dužina, ali bojao sam se samo da on ne prenagli, s obzirom da zna da da od sebe više nego što bi trebao da da. Edo je pravi primjer jednog upornog momka, jednog momka koji je pobedio, slobodno mogu reći, samoga sebe. To jednostavno čovjek kad vidi uživo mora da proba. Mislim da je to doprinilo popularizaciji sporta kod nas u gradu.
tu je, da kažem, ono, mrtva trka, ali svakako da je, da tu sigurno idu više poeni da je on Iron Man kao čovjek. Jedan od boljih momaka u našem gradu i on je svojim zalaganjem i trudom zaslužio to što je uradio. To je stvarno velik poduhvat. Svi koji ga znaju, znaju ga samo po dobru i što bi ono naši Pazarci rekli bešera. Eto, ako mogu nekom da ikako, na bilo koji način koristim, stojim ustosi. Tu sam, znači, za svakog, u svakom trenutku. I slobodno okrenite čoveka, on je ovaj, dostupan uvijek za svakog i svakom će da dobar savjet. Nije on samo dobar frizer, on je stvarno dobar sportista. On je moj lični frizer i kod njega pravim najljepše frizure. Pravi naziv njegov je čelični Iron Man. Ja sam Idris, napunio sam 8 godina. Još uvijek nisam Iron Man. Babo, kaži, još je rano, ali bišeš ako Bog da.